Crveni Krstođac je organizovao 22. trku za srećnije detinjstvo, humanitarnu sportsko-rekreativnu manifestaciju na kojoj su i ove godine učestvovali osnovci svih uzrasta. Tradicionalno se ova aktivnost realizuje u saradnji sa osnovnom školom Kosta Stamenković i Srpskog Miletića tokom oktobra u skladu sa kalendarom Crvenog Krsta Srbije i za cilj ima promociju humanosti i zdravih stilova života kod dece. Bilo je napeto, ja sam bio treće mesto. Mislim, jedva sam stigao, mislio sam da ću da budem četvrto, ali ipak nekako svake godine budem treći. Volela bih da sam bila druga, ali šta da radiš? Pa, ali da, mnogo je važno učestvovati i sledeće godine možda bude bolje, a možda se sačuva mesto. Dobro, osvojila sam prvo mesto i malo sam se uplašila, ali dobro. Je prošla. Bila je napeta malo i zabavna. Pa nije važno koje si mesto, nego je važno učestvovati. I ove godine u okviru trke za srećne detinjstvo u saradnji sa Crvenim krstom organizujemo kros koji je ovako takmičarski, ali je naravno najvažnije da su svi stigli do cilja, da su svi učestvovali, da su pokazali jedan dobar rezultat. Trka za srećnije detinjstvo je jedna od tradicionalnih, najmasovnijih i najšire prihvaćenih rekreativno-humanitarnih aktivnosti Crvenog krsta, koja se organizuje pod sloganom Imamo cilj, dođe na start. Trka za srećnije detinjstvo zapravo ima i svoj humanitarni karakter, tako da je Crveni krst pripremio 10 paketa hrane za učenike ove škole koji su lošijeg, ili da kažemo, materijalnog statusa i stanja, znači oni kojima je, da kažem, pomoć potrebna, što je školi dostavljeno i ona će raspodijeliti. Naravno, uvek svaka akcija koju Crveni krst radi ima za cilj da podstiče humanost, brigu o bližnjem. Inače, obeležavamo, trenutno je i mesec solidarnosti, tako da je bliži nam se i 17. oktobar kada se obeležava Svetski dan borbe protiv siromaštva, tako da uvek Trka za srećne detinjstvo treba da nas podsjeti da su deca naš potencijal i naše blago i da je naša obaveza da im pružimo što srećnije, zdravije i bezbrižnije detinjstvo. Na fudbalskom stadionu u Srpskom Miletiću za srećnije detinjstvo svojih drugara trčalo je oko 150 učenika i učenica. Dužina staze zavisila je od uzrasta, a najuspešniji učesnici su nagrađeni diplomama. Masovnim učešćem u trci, deca pokazuju svoje opredeljenje ka zdravom načinu života i najvišim humanim vrednostima.